Gospodine Ivanoviću, ja sam uzbuđen, možda se vidi i suze. Predivno je kada imate ovakvog dečačića, vi znate ceo njegov razvoj, kad je počeo, kakav je bio, ja sam ga pratio, ali vi ste tu njegov drugi otac. Od ovoga nema lepšeg priznanja, rekao bih, i za vas kao trenera, za klub, ali i za nas Piroćance. Pa jeste. Jeste, i ja se ovako pomalo ježim. Prvo nisam mogao da poverujem kad su me zvali da je Novak napravio takav jedan program da osmora najuspešnijih tenisera u Srbiji uzrasta 12-14 godina odvede u Kinu za vreme otvorenog prvenstva Kine. Napravio im i program gde će oni da treniraju, da posmatraju njegove mečeve, da posmatraju njegove treninge. Možda ćemo da vidimo Uroša u Novakovoj loži. Rekao je da će biti u VIP loži. Pa to se ne doživljava. Mislim, velika je čast svetskim najvećim glumcima i ne znam, najpoznatijim ljudima na svetu da sednu u Novakovu ložu, a eto Uroš će imati prilike to da zahvaljujući svojim uspesima i svojim rezultatima da iskusi ovako mlad. Sa vama smo razgovarali o Turskoj, o medaljama, ali da ipak ponovim. Pa jeste, on je ove godine stvarno veoma uspešan. Iz godine u godinu bolje trenira, više sluša trenera. Pomnije prati kad uglavnom na trenizima, pored tehnike, taktike, mi puno i razgovaramo. Ja svoje tenisere učim i teram ih da čitaju, pa ih polako i prepitam koju knjigu si pročitao zadnju. Bravo. Tako da ima i toga ima. I on je sve bolji i bolji i na treninzima i van treninga, i ove godine mu je najveći uspjeh što se tiče Srbije, finale prvenstva Srbije, gde je izgubio praktično nesrećno u taj breku trećeg seta 7-5 za protivnika. Ali ova Turska je velika stvar. Pa jeste, to mu je i donelo ulaz u reprezentaciju. Na prvenstvu Srbije u Dublu je osvojio, prvak je Srbije u Dublu. I zahvaljujući takvim uspjesima i na puno turnira gde je bio, uvek je došao do polufinala. On je preskroman, pa onda nabraja nisam uvek, nego ima i četvrtfinal. Išao je u Češku i u Tursku sa reprezentacijom, kao što je sam rekao, tamo je Srbija osvojila drugo mesto u Evropi. Praktično prošlogodišnja generacija do 12 godina je bila osma u Evropi. Ova je, eto, ili je mnogo bolja ili su sve ostale slabije, pa smo mi drugi, ali drugo mesto na tom jednom turniru je perfektno. Onda imao je i međunarodne turnire, zadnje mu je u Bugarskoj, gde je takođe igrao finale. Iako ovako nastavimo da radimo i da treniramo, za dve godine, ako ponovimo ove rezultate i u kategoriji do 14, to je već veoma ozbiljna stvar. I to je Nole i video, i on, mislim, to zna, nema šta da vidi. I finansira taj put. Biće im jednostavno lepo, ali njemu svaka čast što se setio, on nije imao prilike da ga neko tako voda, da posmatra ATP turnire i da gleda vrhunske tenisere, ali evo, za taj potez, fenomenalan potez. Ono što je važno, mi vidimo ovde uslove, vidimo uslove i u drugim sportovima. Lokalna samouprava je na neki način posejala, napravila bazu da bi deca mogla da dođu u sport. Prvo je ono da ih vaspitamo i da ih sačuvamo, da ih zaštitimo, to što ste rekli, da budu dobri ljudi, da, a potom da budu i dobri sportisti. Bez tih uslova koje je lokalna samouprava, ne bi imali ni našeg Noleta, ni Uroša Mijalkovića, ni tih Utodorovića. To je činjenica. To je činjenica da je sadašnja lokalna vlast stala iza svih sportista, pa normalno i iza Uroša Jovića. Dobio je i prošle godine, a i ove, stipendiju od strane opštine. Prošlogodišnja stipendija je povećana više nego 100%. Nadam se da će naredne godine biti još 200%. Pa ako ovakve rezultate ima, mislim da treba.
zaslužuje svojim rezultatima, da, jer sad je potrebna pomoć, a bez lokalne samouprave mi možemo da se ugasimo. Ne mislim samo na tenis, nego i na ostale sportove, jer je sve manje sponzora, tu nama pomaže malo Tigar, malo više osiguranje Dunav, ali najviše lokalna samouprava koja izdvaja sredstva iz budžeta za tenisere teniskog kluba Pirot. Ljudi koji gledaju suštinu sporta kažu sledeće, da odličan sportista, vrhunski sportista mora da bude i dobar čovek. To vidimo po Novaku. Kako je dete? Naš Novak. On je izvanredno dete. Mislim, nema šta da se priča. U školi je među najboljima. Dobar je kao... Ja volim da kažem da treba biti pre svega čovek, pa onda lekar, inženjer, ne znam, trener, sportista. On je na dobrom putu, što se toga tiče. Mladi, još uvek izuzetno je mlad. Ide godinu dana i ranije krenuo u školu, ali se drži, Boga mi, sa starijom decom i u tom školskom delu. Dobar je. Da ga ne hvalimo. Da nije dobar, ne bi bio šampion. Pa ne bi. Još jedno, sve čestitke. Hvala. Ja sam tražio od njega da Noletu kaže da ga pozdravljamo mi Piroćanci i da ne spavamo, drhtimo kad igramo. Pa dobro, on je preskroman i tih i treba mu vreme da se otvori malo i ovako kroz razgovor mnogo bolje ide. Da. Hvala vam puno i sve čestitke. Molim.